Pre svega želim da se zahvalim na uspešnom sastanku i obilasku fabrike. Znači, Tigar je uspeo da dokaže, da pokaže i da opstane i pored svih problema. Znači, u zadnjih 10 meseci nismo zaustavljali proizvodnju. Realizaciju u 2013. godini, znači prvi kvartal nismo radili, aktivne su se pokrenute zadnje nedelje marta, ostvarili smo realizaciju preko 24 miliona eura, od toga je preko 12 miliona na izvoznom tržištu. Tako da se nadam da smo time pokazali i dokazali da Tigar je živa firma, da može da radi. Znači, mi imamo i preko 70% dobavljača iz zemlje, samim tim, znači, za nas je vezano i više desetina hiljada radnih mesta. Tako da je to gospodin Igor Mirović, ministar sada privrede, uspeo da prepozna i meni je drago da smo dogovorili konkretne poteze, to je znači u narednim danima imaćemo sastanak sa svim poveriocima i uz znači posredovanje ministarstva privrede, tako da se nadam da ćemo naći konačno izlaz za finansijske probleme Tigra, to je znači nama je interes da ne vratimo pare koje dugujemo, koje su gomilane, znači krediti, skupi krediti u prethodnim periodu, prethodnim godinama, već da dobijemo jedan predah, znači uz određeni grace period, da napravimo znači keš pozitivan za firmu koji smo već dokazali u ovoj godini. Mi smo u ovoj 2013. godini, slobodno mogu da kažem da smo imali pozitivne rezultate što se tiče poslovanja poslovnih aktivnosti, znači mi smo bili u pozitivi, što je stvarno dobar primer i mislim da je retka praksa da u ovoj situaciji da je država i kad znamo u kakvom okruženju radimo, znači mislim da je jedna od retkih firmi, a naročito u ovom delu Srbije, da je uspeo da bude da ostvari pozitivan poslovni rezultat. Iz perspektive da smo, još jednom napominjem, prvi kvartal izgubili, a za 9 meseci uspeli da dođemo, znači, do pozitivnog poslovnog rezultata.